Da, da. Krajem prošle, početkom ove, da. Pa eto, tamo smo imali prvo ovo okupljanje, da kažemo, novo od prošlog leta i evo sada je drugo okupljanje. Izuzetno sam srećan što smo se okupili, iskreno svi jedva čekamo da se okupimo u reprezentaciji, da radimo zajedno i da se spremamo za one utakmice koje nam predstoje. Očekuje nas jedan odličan jak turnir protiv Grčke, Španije, Crne Gore, Gruzije i Australije. Sjajna provera za nas i eto, sad smo se okupili danas u Kragujevcu, imamo vremena i da se pripremimo za to i da nastupimo u Podgorici onako kako treba da nastupimo. Pa dobro, ovo nam je drugo okupljanje, mislim, mi se svi znamo već godinama, jer eto, sad dosta nas igra i Srpsku ligu, hvala Bogu, pa smo tu i znamo jedni drugi, i mlađi i stari se dobro poznajemo, ali evo, ovo su prilike gde ćemo se još više upoznati i sjediniti.